U organizaciji Komore i Udruženja stručnih radnika socijalne zaštite Srbije organizovana je konferencija pod nazivom Granice intervencije državnih organa u porodični život i porodične odnose, linija saradnji i razdvajanja, na kojoj su učestvovali i stručnjaci Pirotskog centra za socijalni rad. Za istim stolom našli su se predstavnici tri sistema, socijalne zaštite, pravosuđa i policije. Ova tri sistema imaju stvarno jako puno odgovornosti i jako puno posla i da je potrebna ta razmjena iskustva, jer veoma često čujemo u javnosti, kažu, institucije sistema su zakazale. To nije dovoljno. Moramo da znamo koja institucija je gde zakazala i, kažemo, ove skupi upravo iz tog razloga negde rasvetlio ili targetirao neke tačke, a neke tačke, znači, smo uzeli u dalje razmatranje. Zaključci skupa jesu da ćemo morati, znači, da razmišljamo o organizaciji određenih odbora ili tela na lokalu. Preporuka je da se uspostavljanjem tog tela stručnjaci sva tri sistema periodično sastaju, da se postupa prema definisanim protokolima i da zajednički rade na poboljšanju određenih akata. U Pirotskom centru obavljena je revizija korisnika. Beleži se porast zahteva za dodelu interventne novčane socijalne pomoći. Mi smo iz tog razloga i tražili u rebalansu budžeta, jer sredstva koja su bila opredeljena na početku godine su, da tako kažem, sva utrošena, odnosno data za lečenje našim korisnicima, tako da je u tom delu može da se vidi da su zahtevi za dodeljivanjem jednokratnih novčanih pomoći za lečenje u zdravstvene svrhe, znači, povećani. Prema poslednjem preseku stanja realizovano je ukupno 650 zahteva za dodelu jednokratne novčane pomoći.